vi ste sad u situaciji da i dalje čekate. Konačno još jedan u seriji mnogih sastanaka u Beogradu. Ponovo čekamo Beograd. Čemu se nadate? I ja sam pitao i muškarce. Oni dok ne vide papir, bez obzira na prvi sastanak, da ne budem sugestivan, neće. Šta vi kažete? Mišo, ovo je samo još jedna nada. Ja govorim u svoje ime. Ja se držim one devize. Nemoj mnogo da se nadaš, kad budeš pao da te ne boli mnogo. Mi smo se mnogo puta nadali. Sad trenutno, ja lično, očekujem i nadam se da će možda da se krene od mrtve tačke. Da se ne zavaravamo. To nije lako razrešiti sve to. Ali da krenu, nadam se da krenu. Da ima lična imena i prezimena onih ljudi koji preuzimaju odgovornost da razreše situaciju. Ne više da prebacuju loptu jedan na drugoga. Jedan ministar, drugi, jedna radna grupa, druga. Evo sebi da dozvolim još jednom da se nadam. Odavne, bez potpisani papiri, za razrešenje ove situacije. Dakle, bez potpisanih papira ne mislite? Ne, nikako. Ako vam Vladica i Saša danas kada se vrate kažu da će biti sve u redu? Može ako donesu zvaničan... Jer nismo mi, i prošli put je bilo i saopštenje iz ministarstva sa potpisom da će se prihvatiti prva ili druga opcija. Na kraju, kad je otišao Sertić u Sloveniju, isplivalo je nešto treće i još uvek niko ništa nije rešio. Čekamo da se učini bar neki korak napred, da vidimo da je krenulo. Nešto konkretnije. Nešto konkretnije. Hajde vas dve da pitam, ja sam razgovarao sa vašim koleginicama tamo. Svi oni vas podržavaju, misle na vas, ali je ipak vama najteže ovde. Izdržat ćemo. Nama ostaje samo da se nadamo. Kako provodite, kako tokom noći, kako izdržavate? Jel može da se spava? Pa teško. Teško se spava. Ne spavamo mi ni kući u zadnjih 30. Sa djecom je se čujete? Čujemo se. Jel to je najteži deo izgleda? Ne pitajte. Ovo što mi doživljamo sada treba da dožive svi, da bi shvatili sve ovo. Ja se izvinjavam, ali emocije su. Apsolutno. Ste tu najstariji, kako izdržavate vi? I jedina iz administracije, koliko znam. Jel' tako? Ja sam programer, ali mi je stalo do ove fabrike da opstane. Bez obzira što su dve neuspešne privatizacije, nadam se sad da bude dobro, treća sreća da bude. Dugo ste u Prvom maju? Od 86. Kako se zdravstveno osjećate? Pa, dobro je. Dobro je, mi smo, znači, nama je ovo, šta nam je obećano, mi smo tu oko 600 starih radnika, znači, reši šta nam je rečeno. Nudi vam se posao, nemojte da dolazite na vrata opštine, da tražite posao, jer vam se nudi. Znači, verovali smo u rad i verovali smo da ćemo da živimo od tih rezultata rada. Da. Jedna koleginica je morala da ode zbog bolesti. Da, dete joj je na nervnu bazu dobilo temperaturu. Nema je mama? Nema je mama. Koliko je veliko dete? 8 godina. Je li rekla da će se vrati ili... Ne, nismo joj savjetovali da se ne vraća. Ipak, to su deca u pitanju. Da. Deca su vrednija od svega. Imala je našu podršku. Nijednog trenutka niko nije to osporio. Kako je to poruka? Evo, ovo je poruka devojčice moje koleginice, koja me je ganula do suza. I prvi put me je napravila danas da se rasplačem, jer i to dete je dete. Samohrane majke. Napisalo mi da izdržim do kraja. Jer je sa nama. Nećemo moći do kraja? Morat ćemo. Izdržat ćemo do kraja. Koliko treba. Čekat ćemo naše predstavnike da donesu odgovor. I dalje čekamo? Čekamo i dalje.
sve dok ne čujemo pozitivan odgovor, mi izlazimo odavde. Sve dok se može. Ništa usmeno, samo pismeni stav. Da, samo pismeno. Ništa, ništa. Bez papira, ništa. Jer 30 godine radim i... Samo još jednom da se zahvalim svima onima koji su nama velika podrška.